Sezona najgledanijeg srpskog realitija počela je više nego kilavo. Nastavila se ekremantno, a završila prilično kontroverzno. Međutim, neki tvrde da se zapravo završila dosadno, ni po babu, ni po stričevima, već po kaći, ni krivoj, ni dužnoj. Mislim da sam na Farmi pobedila možda zato što sam se najmanje nadala da ću da pobedim. I zato što sam ljudima pokazala da sam jako iskrena i da sam sebe u nekim situacijama, eto, dala u potpunosti. Prvo pa muško. Pa ja nemam odgovor. Možda? Ja na to nemam odgovor. Što se Katarine Živković tiče i njene pobede, ja mislim da je zaslužila pobedu jer je često bila ispred ogledala. Zato što se razlikovala od ostalih farmera. Verovatno zbog glasove publike koji su je podržali. Pa ne mogu ja da govorim o tome čime je Katarina zaslužila pobedu, zato što je opet publika bila ta koja je nju odabrala. Svako ima određene kriterijume za pobedu, tako da stvarno nisam merodavna da kažem. Ja nisam pobedio na Farmi, možda ne zvanično, ali ja ulazak u superfinale smatram svojom pobedom. Izgleda da sam imala fanove koji nisu gledali. Da li Katarina od mene dobio pola para? Pa naravno da mi ne duguje, ali drago mi je što sam učestvovao, to je doprineo njenoj pobedi. Pa iskreno, ne mislim da pare dugujem Banetu, ali podelit ćemo, nije problem. Da li ona Banetu duguje pola para zbog te navodne romanse koja je vratila na Farmu? Mislim da ne. Mislim da ne duguje Banetu, a ne bi da komentarišem dalje. Što se Katarine tiče, ja sam jako zamerio što je ona izašla, pa se ponovo vratila. I samim tim je saznala, imala informacije iz spoljnog sveta. Saznavši te informacije sa spoljnog sveta, učvrstila je vezu sa Banetom. Možda je ona njemu bila potrebna za njegov ostanak, a isto tako i obrnuto. Tako da u svakom slučaju to su njene parom, neće s tim da radi što hoće. Ne, ja mislim da je to toliko jedna čista ljubav kao potok, da tu pare uopšte nisu važne. Ekrem nije mali. I mislim da Ekrem, kakav god bi on tačno zna šta radi. Vendi uopšte nije kriva zato što je Ekrem zauzeo treće mesto. Svi znamo koliko ima godina i bio je spreman na sve samo da uzme prvo mesto. Svakako je doprinjela da Ekrem spadne na neku nižu lestvicu. Jeste, što se Vendi tiče, ona je jedini krivac što je Ekrem osvojio treće mesto i drago mi je što je bar treće mesto osvojio, mogao je da osvoji 30. Eto, konačno imamo jedan odgovor. Da, tu je odgovor. Ona je kriva, definitivno. Dobro. Potpuno je jasno zbog čega VIP-ovci i kvazi-VIP-ovci kopaju rukama i nogama ne bi li ušli na Farmu. 100 dana na televiziji pravi zaista čuda. Od Anonimusa pravi zvezde, vraća iz mrtvih, imaš krevet i 3 obroka dnevno. Ali postoji jedno pitanje na koje je stvarno teško dati odgovor. Zbog čega ljudi gledaju Farmu? A svako zašto ima svoje, nemam pojma. To je malo nezahvalno. Ja mislim, svi koji su ušli sa taktikom, da je ta taktika prozreta, tako da nijedna taktika praktično nije prošla. Jer pobednik nije imao taktiku. Pobednik je imao nešto drugo. Ne, ja ćete pustiti moj osmoj, pa ćete. Evo da malo razmislim. Pa ajde, neka to bude Zorana. Smatram da je ona imala najveću taktiku. A to je ta da je bila večiti mirotvorac. Da je večito prevodila neke stvari, iako mi savršeno razumemo. I da na neki način pokušala da od sebe napravi žrtvu, ali nije uspela. Mislim da je Eva Ras imala najbolju taktiku. I pripremljenu i totalno opravdanu, zato što je žena naša vrhunska glumica, zato što je dramaturg i nekako ceo život se bavi time i prosto je prirodno da i malo funkcioniše po tom principu. Mislim, to nije ubedila ni mrmota koji pakuje čokoladu. Nije ubedila u taktiku. Imao je i Bane taktiku, da mu je prošla, on bi bio drugi. Najbolju taktiku imala Eva Ras. Ali eto, sva sreća nije uspela. Gospođa Eva Ras i gospodin Rističević.
On je imao najbolju taktiku, on je odmah se prebacio na životinje i sebi onako olakšao dan da ima obavezu sa životinjama da radi i da može da ubije vreme. Samim tim je imao i taktiku, a to je da se skloni od svih ostalih ljudi da bude sa životinjama. I dobro, Marijan je imao donekle samo taktiku, on je definitivno vredan čovek, ali je prilično bodljikavu žicu stavio oko štale da ne može baš da se uđe. Najprijatnije iznenađenje za mene su bile više farmera. Neka bude Jasmina Ana i Vesna, zato što sam u Vesni imala totalno drugačije mišljenje pre nego što sam ju upoznala. I naravno Jasmina Ana koja mi je umeđu vremenu postala na farmi najbolja drugarica i posle farme. Najprijatnije iznenađenje Katarina. Nisam nešto bio preterano prijatno iznenađen. Zato što sam ja dobar deo ljudi tamo poznavao lično, neke manje, neke više. Iznenađenje mi je Bata, jer ga nisam doživljavala kao toliko nervoznog čoveka sa toliko kratkim fitiljem. Najneprijatnije iznenađenje, pa to je neko koje o meni najviše priča u negativnom kontekstu, a to je Vesna Vukelić-Vendi. Najneprijatnije iznenađenje definitivno je bio Baki za mene. Ja nemam problem s njim i da se vidim i da se čujem, ali stvarno me je toliko razočarao tamo svojim ponašanjem. Najneprijatnije iznenađenje, pa to je jedna grupa građana. Ne, nisam imala, u stvari, najneprijatnije iznenađenje, pa možda zaista gospođe Eraras, iz prostog razloga što sam od te žene očekivala nešto potpuno drugačije od onog što smo imali prilike da vidimo i doživimo. Ko me na farmu najviše nervirao? Nervirao? Pa bilo ih je više. Jasmina Ana me nervirala u nekim momentima, a slobodno mogu da kažem i Kaća. I Kaća me nervirala, ona to i zna sama. Stavit ću tu opet Bakija i Eraras. Eto, neka bude da me Bane najviše nervirao. Jer sa njim sam bila i sada sam, ali smo non-stop bili zajedno, tako da od njega nisam mogla da pobegnem i da sam htela. Od ostalih sam mogla da se po stranu, a od njega ne. Ja sam se trudila da oni koji su me nervirali, da ih zaista izbegavam u širokom luku, tako da sam se prilično družila sa životinjama. I ja mislim da čak ne moram uopšte da ih pominjem, prosto sve one muve i miševi koje smo sretali su mi bili prijatniji od tih bića. Pa najviše me je nervirala Vendi. Poručio bio je da se promeni, jer kad se bude promenila, prolepšaći se. Jasmini, ja ni ne bi imala šta da poručim. Zaista nemam šta da poručim. A Kaći, obzirom da je ta njena nagrada nekako njoj potvrda, kako i neko ko nije shvatio farmu, farmerski može da pobedi, ja bih joj poručila da ipak bi možda malo trebala zbog svog daljeg života da poželi da nauči neke nove stvari, jer je lepo naučiti nešto što do sad nisi radio. Stvarno nemam želju da poručim nikome ništa, a oni koji su me nervirali govorili su o sebi. Čekam ti za 2 sata ove. Šalim se. Pa nema šta da mu poručim zato što se viđamo svaki dan. Poruka za Eraras. Nadam se da si ipak samo dobra glumica. Neću Vendija da pominjem, nema potrebe, ali što se tiče gospođe Eraras, samo bi joj poručila da je definitivno Marijan kriv za one mućkove. Istina je jedna. Ova farma ne bi bila ni upola toliko zanimljiva da se na njoj nije našao Ekrem Jevrić. Možemo ga nazvati moralnim pobednikom ili nemoralnim gubitnikom, ali činjenica je, makoliko se mnogi neće složiti sa mnom, da je on zapravo jedini shvatio pravu suštinu farme. Suština farme je da svi ljudi koji uđu na farmu shvate jednu stvar, a to je da je mnogo lepši život običan nego ovaj koji mi živimo. Mnogo bitnije stvari se tamo dešavaju, mnogo iskrenije. Mnogo čovjek sazri u tih 3 meseca i mogu da kažem da bi preporučio svakome kogod želi da ode na farmu, da bi trebao da ode na farmu, jer farma pruža mnogo toga. Suština farme, kao i svakog reality showa po meni, je da pre svega pokažeš da si dobar čovjek. Jer ja smatram da i te farmerske poslovi, peglanje, štrikanje i kuvanje, da to može da nauči svaka osoba, da to uopšte nije teško. Ali da moraš da pokažeš da si
pre svega čovek i da si normalan i racionalan u svakom smislu, da nisi prevrnut. Na farmama je pre svega da se svi farmeri dobro zabave, a onda ujedno da steknu nova iskustva, to jest da nauče tamo one poslove što smo svi morali da obavljamo. Suština farme je, slobodno da kažem, to je jedna velika škola i ogromno iskustvo, neponovljivo. Ja nikad neću uspeti ni kroz jednu emisiju ni novine da dočaram ljudima šta sam sve tamo doživjela. Uglavnom, prvo, samokontrola, prvo toliko različitih ljudi, različitih karaktera i godina i profesije, totalno različiti i nekako treba ostati svoj i ne treba dozvoliti da vas neko isprovocira. Sad, možda mnogi to nazivaju taktikom, ali jednostavno treba sebe sačuvati i ne dozvoliti nekom da manipuliše vama i da vas obrlati i predstavi nekom drugačijim svetlom. Koji od takmičara najbolje ukapirao suštinu farme, definitivno mislim da sam to ja. Najbolji takmičar koji je skapirao suštinu farme sam ja. Najbolje ukapirala suštinu farme gospođa Eva Rasi. Ona je par puta rekla kao nismo zanimljivi, ali da se svađamo. Kad se svađamo, mi smo zanimljivi. Pa takmičara najbolje ukapirao suštinu farme Aca Ilić. Aca Ilić je to shvatio jako dobro i svi mi, kada nam je trebala informacija ko će biti sluga, ko će biti gazda, ko će biti ovo ili biti ono, čak i on par puta kada sam ja trebao biti gazda dan pre nego što će me izabrati, pružio mi ruku i čestitao kao čestitam ti gazda si sutra. Mislim da je on to jako dobro shvatio i čestitamo na tome. Pa ja ću opet da se vratim na prvu farmu. Mislim da je to ukapirano samo na prvoj farmi. To je moja mišljenja. Pa mislim da nije niko ukapirao suštinu farme jer svako od njih je na neki način imao taktiku. I možda su i bolji ljudi napolju, ja to ne znam, ali na farmi se pokazalo suprotno. A mislim da je jako loša taktika raditi, raditi i samo raditi. Baš mislim da ne treba se raditi. Bane je Dasa koji je šmeker i napolje i unutra. Ženskaroš, taktičar. Dobar igrač. Bane je okej. Okej momak. Samo neke stvari mu treba malo drugačije objasniti. Bane, iritantan. Katarina, najlepša. Katarina, ajde bit ću blaga, duhovitost. Prva asocijacija, duhovit čovjek. Neizmjerno duhovit čovjek. Peju bi jednom rečju opisao kao veoma duhovitog farmera. Peja, opuštena. Eva, ras. Eva, joj, što da kažem za Evu? Glumica. Eva je osoba koja je imala težak život i mislim da smo joj mi, odnosno ja, bar ulepšao taj njen život koji je, mogu slobodno reći, bio ponor, ulepšao se joj na farmi. Možemo isto reći. Eva, zona sumraka. Eva. Eva glumica. Eva bi po meni bila i mnogo bolji dramaturg nego što je glumac, odnosno glumica. Marijan Rističević, pobednik. Vredan čovek koji prilično brunda sebi u bradu. Kad je raspoložen, raspoložen, kad nije raspoložen, se svađa sam sa sobom. Marijan je vredan i jako proračunat i jako spreman ušao na farmu. Primer i radnik za sve pare. Lod. Wendy? Ko je to? Wendy je dobra, ali unutar farme zla. Intrigantna. Skandal majstora. Wendy Ekrem u pokušaju. Ja smatram da je ona u duši ovako jako emotivna jedna osoba, samo što ne zna da se ponaša tako. Da li je Ekrem Jevrić vanzemaljac? Vanzemaljac? Ne znam. Mislim da nije vanzemaljac. Ekrem Jevrić je za mene lično vanzemaljac. Zato što je nesvakidašnji čovek koga ne možete sresti na ulici. Ili možda tada sad niste obraćali pažnju. Uglavnom, on je toliko bio autentičan i toliko sjajan na neki svoj način. Bez obzira što je krao, što je pao pod Wendin uticaj, što nekad nam deluje da u stvari sve zna pa se pravi da ne zna. Bez obzira na sve, unikat. Moje mišljenje je da on uopšte nije toliko naivan koliko ljudi misle.
I da je on baš zbog toga simpatičan publici, jer on tačno zna kad šta treba da uradi, da kaže, da to nama kao i ljudima koji gledaju Farmu bude jako interesantno. Tako da mislim da je on možda sve osim vanzemaljca. Kad bi vanzemaljci bili takvi, mi bi odavno osvojili njih, a nekako kažu da se boja da oni nas ne osvoje ili šta znam, već okupiraju. Pa Ekrem Zijevrić nije vanzemaljac, Ekrem Zijevrić je čovjek iz naroda, sasvim običan, sasvim onako tih, a ponekad i buran, vidjeli ste kad se posveđa sa Marijanom. Ekrem Zijevrić u svakom slučaju nije vanzemaljac, je jedan onako prostodušan, iskren, realan i čudan čovjek u neku ruku. Nije vanzemaljac, ali jeste malo čudan. Ako je suditi prema rezultatima prve tri Farme, mi smo definitivno narod koji nema pojma šta hoće. Tamo kad smo pomislili da je recept za pobjedu biti vredan i ćutljiv kao Topalko, dobili smo manipulatora Miloša. Kada smo pomislili da je manipulacija način za pobjedu, dobili smo potpuno zbunjenu Kaću. I šta sad? Pa ništa. Možda u četvrtoj Farmi pobjedi Ratko Mladić. Pa produkcija definitivno je režirala neke stvari. Mislim, prosto toliko toga je bilo u njihovim rukama da i zazovu određene stvari. I definitivno produkcija je praktično reditelj ove naše serije. I negde je to i logično. Ne, ne može produkcija da manipuliše nama. A nije ni manipulisala. Ne, nijednog trenutka nije manipulisana ni sa kim od nas. Mi nismo totalno bili izolovani tamo, nismo imali nikakve informacije, nismo znali ništa. Sa mnom niko ne može da manipuliše, pa čak ni produkcija, a za druge farmere ne znam. Pa možda, možda nesvesno. Ja nisam to osetio na svojoj koži. Produkcija nije manipulisala, odnosno manipulisala nama zato što jednostavno smo mi dovedeni da napravimo sami sopstveni show. Najveći blam. Kad sam plakala. To me jako nerviralo. Ali prosto to je jače od mene. Jer ja stvarno napolju retko kad plačem, plačem ako mi stvarno nešto toliko povredi. Jer sam emotivna, ali sam sebe onako pripremila da budem psihički jaka na Farmi. Međutim, možda se pripremaš ti koliko hoćeš. Eto, to bi možda izbrisala svoje suze. Na Farmi kad sam pao sa Kaćom, da smo bili... Apsolutno ništa ne bi izbrisala i da mogu ponovila bi sve iz početka. Pa izbrisao bi neke svađe i neke teške situacije koje su u tom trenutku bile za mene. Pa upravo to. Upravo to. Da sam plakala. I eto što sam možda sebi dozvolila da me neko iznervira, da se iznerviram zbog sitnice. A pritom sam zaboravila koliko sam prazna i pritom jako sam prazna bolem od ćurkizma. Tako da ne znam ni zašto sam se nervirala. Kad sam mogla samo da kažem plop i ništa više.